Živela vojska Srbije! Živa! Živela Srbija! Živa! U ime predsednika Republike i vrhovnog komandanta vojske Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, želim vam da se u Beogradu, u Srbiji, osjećate dobro, da se osjećate među prijateljima, da znate da se nalazite u zemlji koja iskreno poštuje vaše zemlje, vašu istoriju, vaše oružane snage. Republika Srbija je vojno neutralna i kao takva otvorena za saradnju i sa istokom i sa zapadom. Vrhovni politički stav koji vodi Republiku Srbiju jeste potreba da budemo slobodni i da odlučujemo o sebi, svoje zemlji i budućnosti naše dece. Nema većeg interesa od mira na ovim prostorima za nas. Nema većeg interesa od stabilnosti i sigurnosti na ovim prostorima. I zato naša politika, baš kao i naša vojska, kao svoj najviši zadatak ima očuvanje mira i stabilnosti na prostorima Balkana. Kad god smo mi Balkanci odlučivali sami o sebi i jedni o drugima, ovde je vladao mir. Želimo da mir vlada još dugo. Mi smo zemlja koja, baš kao i svi vi koji sedite za ovim stolom, zna kolika je vrednost mira. Samo onaj ko je prošao kroz ratove, zna koliko se vredi boriti za mir. Budućnost naše dece jeste i mora biti u našim rukama. A mir je ono najvrednije i najvažnije što možemo da ponudimo našoj deci, po čemu i treba da nas pamte. Naš forum su osmislili vojnici, ne političari. Vojnici iz potrebe da se borimo protiv zajedničkih pretnji, da prepoznajemo ono što ugrožava naše zemlje i da budemo spremni da zaštitimo mir i bezbednost u zemljama u kojima živimo. Uostalom, najveći broj problema i dođe od političara, ne od vojnika. Naše oružane snage prepoznaju zajedničke pretnje, asimetrične pretnje koje ugrožavaju čitav svet i u kojima tek treba da učimo. Zato je Srbija uvek spremna da se uključi u svaku borbu u kojoj su zajedničke vrednosti sloboda, otpor terorizmu, otpor nasilju, organizovanom kriminalu, krijumčarenju ljudi, narkotika, nedozvoljene trgovini na oružanje. Srbija, baš kao i većina zemalja koja ovde sede, se suočava i sa posledicama migrantske krize i zna da mora da vodi računa i o ljudskim bićima i da pokaže svoju humanost, ali isto tako da vodi računa o zaštiti svog prostora, prostora susednih zemalja i našeg načina života. Srbija je posvećena učešću u mirovnim misijama, bilo pod komandom Ujedinjenih nacija, bilo Evropske unije, i na taj način pokušava da da svoj doprinos očuvanju mira u čitavom svetu. Vojska Srbije tako pokazuje svoju obučenost, svoju organizovanost i siguran sam da će se složiti sa mnom, ona je na ponos našoj zemlji i našem narodu. Vojska Srbije takođe učestvuje u borbenoj grupi Evropske unije Helbrok i siguran sam da ćemo i tu moći da damo značajan doprinos i pokažemo koliko Vojska Srbije može da ponudi znanja i drugim armijama, baš kao što politika koju vodi naša zemlja, politika vojne neutralnosti, ali i politika mira i stabilnosti, može da posluži i za razvoj i napredak i drugih zemalja, i ne samo u našem regionu. Ponosan sam što ste danas ovde. Ponosan
jer vidim da su se ovde okupili ljudi koji brinu o svojim zemljama, ali i o brinu o bezbednosti i miru u regionu koji nazivamo svojim. Mi koji ovde živimo i mi koji ćemo i sutra živeti ovde, moramo da vodimo računa da se ništa što može uznemiriti ljude koji ovde žive, ne sme biti pretnja i ne sme biti trajna pretnja. Mi koji živimo ovde i koji ćemo i sutra živeti ovde, moramo voditi računa o svakoj od naših zemalja kao da je naša. Jer nesigurnost i nestabilnost u jednoj izazivaju nesigurnost i nestabilnost u svim zemljama. Premali smo mi prostor da bi mirno mogli da posmatramo kako jednom susedu ne ide dobro i kako problemi i nevolje koje mogu da izbiju kod njega neće nikada izbiti kod nas. Premali smo mi prostor da bi mogli da posmatramo tuđu nevolju, a da ne pomognemo i da ne poželimo da stvari budu bolje. Zato sam zahvalan na upornosti, zahvalan na vrednoći koju pokazujete, zahvalan na zajedničkom ubeđenju da je samo mir ono što će očuvati život na prostoru koji zovemo svojim. Malo je mesta na planeti Zemlji koje više cene mir, zato što su toliko puta upoznali rat. Kada god smo odlučivali o sebi, mi smo odlučivali da živimo u miru, jedni kraj drugih, jedni sa drugima, i da budućnost naše dece bude sigurna i izvesna. Želim vam da se dobro osjećate u Srbiji, želim vam da nas još bolje upoznate i želim vam da se ponovo i sigurno vratite u naš i vaš Beograd. Hvala.